sramota! Prava atmosfera za 31. oktobar za horor priče. Znaš neku horor priču? Ali ovo je strašno da se useneš. Evo sajam knjiga sad. Što se završio. Šta ti kažem, potpuno spektakularno. Ne samo ko tu dolazi, pošto mahom o tome se priča u medijima. Jao, došao ovaj da bude viđen, jao, došao onaj. Treba se povede priča o tome ko tu sve izlaže knjige. Jer to nije ništa manje ruglo i besmislice. Pazi, ja stojim na svom štandu, Veseli četvrtak, Beo štampa, prodajem svoje knjige, prodajem stripove. Preko puta, Nova poetika, Kruševljani, ludaci, algotini ludaci, carevi, alternativci. To je sad preko puta mog štanda, a pored mog štanda veliki Srbi, veći mnogo od svih nas, i uzeli mikrofon, uključili i navodno čitaju poeziju, a u stvari drže miting. Drže miting za celu halu 4 koja htela, ne htela, to mora da sluša. I svi do jednog, osim što ta poezija je literarna sekcija 4.2, svi zvuče kao dete rođeno iz ljubavi Draškovića i Ataganca. Znaš, kao, kada govoriš ovako, onda mora da su stihovi izuzetni samo zato što ih kazuješ ovako. Srbin srce nije dao, on je večnost odabrao. I sad pazi, u jednom trenutku šta se desi. Na razmaku vazdušna linija 2 metra uključe mikrofone i oni i ovi sa Nove poetike i u isto vreme govore. I sad onako trešti, ne možeš da čuješ ni jednoga, a ovaj jedan od ovih što su do mene izašao skroz, prišao do njihovog stuba i tu stao. I namerno odatle mitinguje čovjek, sabotaža. Bez znaka ostaje, vazduha nema, od zvijenih papirja, leža i prerotike. Volim te... Borba za svakog čitaoca! Ne ide vam! Koliko plemenito je, dozvolila si sve osjećaje moje, duša moje me hoću deli, samo lep i grub čovjek. Sjećam se da sam prvi put vašla u svojoj 25. godini. Volim te jer izvoli zvučiš od svojeg. Živjela kultura! Srbija! Gledaj šta je! Gledaj šta je kultura! Evo ga! Najveći kulturni događaj godine izgleda ovako. Sad pazi šta je situacija. Ja idem redovno svake godine sajam knjiga od osnovne škole, od onoga kad su bile ekskurzije, kad je bilo, znaš, a kao autor učestvujem od 2008. I to je sve gore i gore. Ovi se tako sada svađaju i prepucavaju, u stvari to, ja ti pričam o svojoj naivnosti, što sam ja mislio, sad je to književnost, to je umetnost, to neke prosvećene glave, to, znaš, a u stvari šta je tu glavni problem? Ljudi misle ako su nadrogirani da su automatski Baudelaire, ako su alkosi da su automatski Po, a ne shvataju da možeš da budeš i samo obično džukelar i ništa drugo. Ima štandova koji smrde na rakiju, ljudi smrde, jedan dolazi čiča, ovako dolazi, staje ispred mene, on je neki pesnik, dolazi i kaže mi iz čista mira, a taj čovek je Arapin. Mene onako nervirala ova situacija, što se dešava, kažem, koji čovek, gospodin, o čemu pričate? A on stoji ovako meni, kaže. Znaš, oni ljudi što počnu da toliko je razvaljen da on priča s tobom, a onda nastavi da priča sa mnom misleći da to došte, ne vidi on tu sad sagovornik, strašno. Nebitno, uglavnom, krenu ovi tako da viču i uzjoguni se narod okolo. Tu u jednom trenutku čak dođe obezbeđenje, dođe policija, da, pre toga počnu da se psuju. Ne mi to nervi tište. Zašto tako derete rano? Možete li tiše na vašem stanu? To je sloboda, sloboda. Pusti. Gdje je tu ljudi? Puši kurac! Jasno!
Jesi jasno? Šta mi je? Alo čoveče, bre, ovo je... Alo bre, alo čoveče, ovo je kulturno mesto. Zovi obezbeđenje. Ja sam obezbeđenje. Molim te, zovi nekog ozbiljnijeg sad. Šta je ovo? Pa mislim, ovo je nasilništvo. 2013. dame i gospodo. Dobro, došlo obezbeđenje, to se smirilo. Izlazi na štand nove poetike izvesni Vlada, Noćni vodeničar, moj pseudonim. I tu pred skupljenim narodom... Ponoćni. Ponoćni? Taj car. Ponoćni vodeničar izlazi i kaže ono što svi u tom trenutku misle. Moje, što sam video poslednjih 15 minuta i treba da vas je sramota, jer bi mene bilo sramota, kao kad odem u crkvu i kažem Gospodu, sramota me je Gospode, učinio sam nedelo prema pesmi, prema ikoni, prema tvom raspeću, sram vas bilo, sramota! I kad se to sve okončalo, a ja snimao telefonom tu sve, znaš. Kad ono priđe gospodin pesnik izuzetni i dođe da mi kaže da ja vodim, da povedem računa ja šta ću da radim sa snimkom. Jer nisam snimio kad je on gađan flašom. Tebi imam posebno nešto da kažem. Recite. Nisi slikao kad su me gađali flašom. Ne, nisam bio tu, bio sam u toaletu. Ej, sine, nemoj da sereš, mislim, ja nisam veverica. Samo sekundu. Ja nisam veverica, vodi računa. Šta smo rekli, nemoj da sereš, jeste to rekli? Da, jesam. A zbog čega? Pa zato što A šta ja nisi imam sa svim slikao kad ovim? si... Ne znam. A što mislite da sam Vidim ja da sve kamerman? vreme slikaš. Pa snimam sramotu i vašu i svačiju ovde, da. Ali nisam plaćeni kamerman, ja sam samo na svom štandu. Ne znam šta se. Ne možete vi da dolazite, govorite ljudima da ne seru, na šta vam to liče? Znate da se Tebi nalazite? kažem, nemoj da Ne sereš. možete vi meni ništa Zato što kažete. nisi slikao kad me gađao Pa flašom. šta ako nisam? Šta ako nisi? A šta ako nisam? Ali, pušti sad književnicu. Meni je samo žao što ovu komšinicu iz Jagodine, ovu Mimi Oro, ne znamo. Moramo da je upoznamo, da bi kad pričamo ovakve stvari ona došla kaže nešto glupo. Pa da svi čuju. Jer to je jedini način da svi čuju. A pošto nju nemamo, onda ćemo ovako se borimo ovim dosadnim sredstvima, nadam se ne baš mnogo glupim. Uglavnom, evo, obnarodovali smo. Evo, baš vodimo računa i obnarodujemo, a vi sad živite u svojoj večnoj slavi, neverovatnoj i svojim zaslugama za kulturu. Ja hoću da pobegnem iz ove zemlje. Nema zašto. Reci mi, Muso, kud da te pratim? Gde ću te naći? Kud na svetlo izaći? Kome ću pesme pevati ako te timina obuhvati?